Zvezda, a? Je. A si videla ovo kako sam se rasplesaval i one finte ke sam delal, a? Je. Ti legu. Možeš da budeš podnosna na mene, znaš, i ti i deca da bude, jebevi majku. Jedino onaj pijades, neću od mene da zajebava. Pa i žal mi dragac, znaš, ke dobro po pičke, po facu. Daj mi reći, jak svi odidu u Evropu, onda budemo mi jedini ostali u Hrvatska. O, jebem te blesavu. Neš jebao.